Najstarija pivara datira iz 1040. godine. U našem kraju vas vodim u pivaru koja je nastala 2020. godine. Budweiser jeste najpoznatije pivo u svetu gde postoji više od 400 vrsta piva, ali i pivo iz pivare Vitamin B zaslužuje da postane poznato. Pivo je jedno od najstarijih i najčešće konzumiranih alkoholnih pića na svetu i treće je najpopularnije piće posle vode i čaja. Nalazim se u pivari B Vitamin. Ova pivara se nalazi u Malči. Idemo u pogon da vidimo šta se dešava. Prvi proces je mlevenje, ako ajde to. Prvi proces je mlevenje, drugi proces je ukomljavanje, gde se pomešaju topla voda i ječmeni slad. Ovo je radna atmosfera u pivari B Vitamin. Natočili smo jedno svetlo pivo, sad ćemo natočiti jedno tamno, ja sam tako želeo, pa ćemo posle da se kucnemo i da probamo kakvog je ukusa. Boja je odlična, miris, sad ćemo da vidimo i ukus kad se kucnemo. Živi bio Milo. Živjeli Marko. I sa srećom da radite još mnogo bolje. Hvala. Trenutno proizvodimo 5 vrste piva. Glavni ciljevi su da prosto se na tržištu nametnemo, to jest predstavimo kao pivara koja pravi vrhunska piva, što ja mislim da to i radimo. U to ime živjeli i srećno bilo. Živjeli Marko.